Gotovo je. Četvrta sezona reality programa Zadruga bila je veoma uspešna, sve se polako sprema za petu. Neka imena učesnika su već poznata, neka ostaju u najvećoj tajnosti kako bi čelnici Pinka priredili iznenađenje. Ipak Željko Mitrović se upravo oglasio putem svog oficijalnog Instagram profila kako je otkrio da će u Zadrugu 5 ući velika reality zvezda, ali ima još jednu novost pored toga, to je da će ovo verovatno biti poslednja sezona ovog realitija. Verovatno će Zadrugu 5 biti poslednja zadruga, možda i poslednji reality na televiziji Pink. To je razlog zašto će polovina takmičara biti najuspešniji učesnici iz prethodnih sezona, poručio je veliki šef. Zbog čega planira da zaustavi ovakav format na ružičastoj televiziji koji donosi ogromnu gledanost, ostaje da saznamo. Bilo kako bilo, verujemo da će ova sezona biti nikad burnija i luđa.